prelep dan. Prelep dan. Idemo. O ne! O ne, slupaću se. O ne! Stani, stani! O ne! Žao mi je. Zašto si slupao moju kuću? Žao mi je. Pomoći ću ti da je sagradiš ponovo. Hajde da obučemo radnu odeću. Da, hajde da radimo. Hajde. Hajde da počnemo sa vratima. Okej, idemo. Sjajno. Druga strana. Sada krov. Okej. Bolje. Druga strana. A sada malo cveća. Da. Prelepo mirišu. Gotovo. Jasone, Da. druga kućica je također u haosu. Da. Hajde da je očistimo. Ja ću uzeti ovu. A ja ovu. Okej, hajde da čistimo. Ovo je tako pljak. Moramo da ga očistimo. Očisti ovo, Jasone. Evo još, Jasone. Očisti. Okej. Ovo je poslednja. Gotovo. Gotovo. Okej, idemo u sljedeću kuću. Hajde. Fuj. Oj. Smrdi. Da. Okej, hajde da očistimo. Mogu li ja prvi da čistim? Okej. Ova strana je tako fuj. Da. Hajde da očistimo i ovu. Sada ispred. Čisti, čisti, čisti. Okej, hajde da peremo sada. Okej. Okej, Jasone, uzmi malo vode. Okej. Evo ga. Čisto, čisto. Cveće, izvoli. Miriše prelepo. Miriše sjajno. Okej. Bolje. Bravo.